Dobar dan i dobrodošli u moj novi video, vi gledate Nikolas Grand kanal. Danas vas vodim na jedan kraći izlet na jugu Srbije, u jedno lepo planinsko selo. To je selo mog oca, rodno selo, ono se zove Ivan Kula, dobilo je ime po čuvenom srpskom junaku iz kosovskog boja, Kosančić Ivanu. Da vidite o kom selu je reč, ostanite do kraja ovog klipa. Nigde bez moje ćerke Mile, naravno. I ovog puta. Ovde levo je skretanje za Đavolju Varoš, poznato turističko mesto. A mi nastavljamo pravo ka Ivan Kuli. Ivan Kula, utvrđenje koje se nalazi ovde nadomak Kuršumlije, dobila je ime po najboljem vitezu Kosančić Ivanu, koji je bio najbolji vitez srpske vojske za vreme cara Lazara. I ovo utvrđenje ovde, ova kula koja se nalazi ovde u rodnom selu mog oca, je dokaz da su se nekad pravila utvrđenja ovakvog tipa planinskog. Inače, sa ovog mesta su Kosančić Ivan i Toplica Milan krenuli u kosovski boj. Kosančić Ivan, poznat kao i Zmaj od Radana, bio je najbolji mačevalac srpske vojske, poznat po svom neobičnom stilu borbe, jer se borio istovremeno sa dva mača, kratkim i dugim. Njegov kum, Toplica Milan, bio je takođe iz ovih krajeva i oni su ponos srpske vojske koja je u boju na Kosovu izginula. To je oličenje hrabrosti i junaštva vremenu. Kao što vidite, ovde su ljudi jako ponosni. Odakle su i svaka kuća ima svoju zastavu. A gde su najjeftinije drva? Jer ovde drva ima koliko hoćete i ovde su drva u pola cene, ako i ne u trećina cene u odnosu na neke gradske sredine gde se loži i gde se ljudi greju na drva, dođu ovde, kupe drva, preprodaju i to je biznis. Dobar dan, pomaže Bog. Dobar dan, Bog mi pomaže. Pošto su drva? Ne znam, samo da vas slažem. Drva. Šalim se, šta radi, kako ste? Evo, dobro, vidite. Malo, ako te ne, nije ti daleko. O, ja te jedva poznado imenjak, jebot. Ej, ajde vam, ajde. Čeka ti ne prolazi put. Ej, ajde vam. Ajde, dođi gore po nas na rakiju da popijemo nešto, zapalim docu sveću danas 30 godina. A lepo vreme danas, baš. Malo svežije, bilo je. Ali ovo je za nekoliko dana pogoreli smo dići. E, sada vidiš, Mila, šta smo poneli, iznenađenje, vidi ga, dvogled. Ajde da vidimo šta ima tamo. Dvogled! Ajde, uzmi. Sad ću da gledam. Vidim, tata, odličnu kravu. Vidi ga, koje malo slatko, vidi. Pomazi ga, slobodno. Slobodno ga mazi. Ajmo zajedno, molim te. Ajde ovako. Mazi ga. Dobro. Tata, ajde, idemo da vidimo. Ajde da vidimo ove divlje jabuke kakve su. Ajde. Ne, te divlje jabuke ne smeju da se jedu, to je nečije. Ne smeju da se jedu.
beri, uzmi. Ajde. Tata, posle će policiju da zovu, ne. Nema ovde policija, ajde slobodno. Gde je moja omiljena baba, bre? Gde je moja omiljena baba? Ajde, srećaj. Ovo je stara kuća mog dede Đorđa Tijanića ovde u Ivan Kuli, u kojoj ne živi niko već 30 i nešto godina. Inače, ovo je omiljeno mesto gde ja volim da provodim vreme tokom leta, ali ne može da se stigne jednom godišnje se dođe. Nekad se dođe manje od jednom godišnje, jednom u 2-3 godine. I zato je ovako sve zapušteno. A evo, ja sam ponovo nešto malo kao da radim. Danas ćemo nešto malo da očistimo, da vidimo šta može, a nadam se da će ovo sve da se sredi. Ovo renoviranje tek predstoji. Imam baš želju da sve to sredim, da sve to bude kao što je nekad bilo, pa da se ovde provede nekad i po nekoliko dana. A za vas koji ne znate, ovo je ambar. U njemu se nekad čuvao sir, brašno, kukuruz i sve one namirnice koje su trebale seljaku da preživi, jel te? Ambar je napravljen tako da može da struji vazduh stalno i da tako na taj način se namirnice održe kroz vreme, jer nisu bili zamrzivači, frižideri i sve ono što mi danas imamo. A na jednu od ovih slika ovde ima i mene, da vidimo. Evo me, ja možda sam imao na ovoj slici 2,5 godine. A čemu služi to što imaš u ruci? Ovo je burgija. To je burgija? Ovo je burgija za drvo. Ručno burgija. Koliko je stara ta burgija za drvo? Ta burgija je stara preko 50 godina. A to se nekad koristilo? Da. I ovo je isto svrdlo, burgija se zove. A šta je ovo ostalo? Šta imamo ovdje? Ovo je nakovanj za popravku, za cipele, za pesmice. A ovo je drveni točak? To je od drvenih kola. A podrum je... Ovo se zove vijelica. Nekad kad se pravilo žito, kad se vrlo sa konjima, a onda je moralo posle toga da se vije. To se zove vijelica. Ovo su kace. Inače, ovo je ceo podrum od kamena. Da. Ovo je kamen donesen iz reke Toplice. Još par reći da kažem o ovom selu, a nalazi se u blizini Đavolje Varoši, samo nekoliko kilometara od Đavolje Varoši. Dosta je izumrlo kao i sva sela u ovom, da kažem, delu Srbije. Taj ceo jug Srbije je onako dosta pust. Ima nekih meštana koji tu žive, eto, bave se sečom drva, eto, malo stočarstvo, malo poljoprivreda, koliko je to moguće u ovim planinskim selima. Ali izuzetno veliki potencijal za razvoj turizma ovde, međutim nema ljudi, to je, da kažem, glavni jedini preduslov da se razvija turizam. Ja imam neke planove, imam neke ideje, ali nije blizu, nema asfalta i nema ljudi i to je, da kažem, veliki problem. Ali eto, za moju dušu volim ovde da dođem, volim malo da pustim mozak na pašu i da budem u nekom beta režimu i da mi bude onako super. Neki put duže, neki put kraće, nadam se sledeći put da će to trajati bar nekoliko dana.
Stali smo da vidimo ovu lepu kuću. Kaže čovjek da je pravio od kamena skroz. Ovdje se inače kuće pravile od blata i od drveta, a ova je posebno lepa. Toplički kamen ovdje iz reke. Ako vam se svidio ovaj klip, molim vas da zapratite kanal. Šta mi da kažemo na kraju svakog klipa? Šta kažemo na kraju svakog klipa? Zapratite naš kanal i kliknite. I? Lajkujte. Lajkujte. I lajkujte. I čao. I čao.